Ali imate 50.000 evra, da li bi vi postali pevač ili bi osnovali političku stranku? Nijedno ni drugo. Šta bi radili sa 50.000 evra? U ovom trenutku. Otišao bi u prirodu. Ne, živio bi od kamata. Pa, ne bi nijedno ni drugo. Već bi uložio nešto drugo. Neki drugi biznis. Konkretno, pa sad, ne pada mi na umu, ali možda bi otvorio neku prodavnicu trgovinu. Verovatno, jedno i drugo. Nešto treće. Ne, dao bi za bolju privredu. Jo, nemojte, to je, znači, katastrofa. I jedno i drugo. Evo, kupio bih jednu prikolicu i obišao bih svet. Thank you.
Thank you.
Ja sam bio za to da je to jedan od